Moram ti reći negde kraja sreći i veselji mom. Danas sam našao u emisiji glavu koja je već od moje. A da, ali vjerojatno i brža. Da, ova radi tako da u milisekundi mi ne možemo da shvatimo što radi. Šta se dogodilo? Da, vidi, veća glava od moje, a svaki kamerman i kamera imaju dve glave. Znači, to su dve glave. Ovu priču će sada naši kamermani posebno pažljivo da slušaju. Da, da. Sa nama danas tim koji je osvojio treće mesto na nedavno održanom finalu izbora za najbolju tehnološku inovaciju, tim Zanus, i sa nama Marko Tanasković i Nemanja Kostić. I naravno, jedna od glavnih karika u toj borbi za srpsku nauku i Tehnološko-metaloški fakultet, sasvim sigurno i dekan sa nama, profesor dr. Petar Uskoković. Dobar dan i vama i dobro nam došli. Neće povrediti Slobodan glavu, momci. Pa hajmo, šta je suština ove inovacije, Marko? Šta se desilo s glavom? Gde je glava? Pa ovo je jedna robotska glava za kamere koja može da se upravlja na daljinu i ona može da pravi sve one pokrete koji kamerman inače ručno prave. Prednost je da kamerman ne mora da bude u toj prostoriji u kojoj se snima, može da neke druge lokacije upravlja kamerom. Može kući, to je posebno zanimljivo u ovom periodu korone, kad svi teže da smanje broj ljudi u studijima, pa eto prilike da možda i kamermani u budućnosti mogu da rade od kuće. Slušaju vas svi pomno, ovi naše kolegi i koleginice, ali mislim da nisu zadovoljni s ovim da ne moraju da budu sa nama ovde. Kako biste propustili Šarenicu, a? Ne biste bili ovde. Dobro, znači i to je poenta što ste rekli, daljinski može da se upravlja. Tako je. Međutim, ima još. Da. Može da se upravlja daljinski, može da se upravlja jedan operator sa više kamera, onda može da pravi neke poteze, odnosno neke pokrete jako fine koje ljudski operator ne može tako lako da napravi. Dakle, generalno, njena prednost je što daje mnogo veće mogućnosti nego što imate sa, jel tako, manuelnim glavama koje kamermani moraju ručno da upravljaju. Dajte mikrofon, a odakle sad ideja za ovako nešto? Kako? Trebali bolje pitati Marka. Marko je inače doktorirao na pretežnom univerzitetu ETH Cirih. Zamenite Marka malo onda? Može? Ne, samo ja stavite. Evo, ja ću zameniti Marka, morat ću malo da ga pohvalim. Marko je inače doktorirao na tom pretežnom univerzitetu. Tamo mu je, dok je radio u firma kao što su ABB i Maxon, koji se generalno bave automatizacijom, došlo je do te ideje, vratio se u Srbiju i ono što je najbitnije, stvorio jak tim, čiji sam naravno i ja član, i krenuli smo sa realizacijom tog projekta. I evo, sada smo pri kraju, osvojili smo i treću nagradu, naravno. Visoko treće mjesto. Visoko treće mjesto, tako je. I što se kaže, guramo ka vrhu. Planovi dalje, šta će se dešavati s ovim? Idete u proizvodnju, šta? Naš cilj je da imamo potpuno automatizovani set za videoprodukciju, krenuši od te robotske glave, kao što vidite, potom kolica, lift, kran i tako dalje. Tako da se sama videoprodukcija u potpunosti automatizuje. To je naš osnovni cilj i tome naravno težimo. Kako ste krenuli, ostalo smo samo Ana i ja u studiju. Nemojte samo voditeljske glave. Voditeljske glave, napravite obaveze za mene, molim vas. Pa, šta da se radi, vidite, u dobu ove korone vidite kakva je situacija. Mi se trudimo da doprinesemo što više možemo, tako reći.